ćemo li konačno nas dvoje da porazgovara? O čemu? Misliš da nemamo jedno drugome šta da kažem? Zbunila sam te. Znači, ipak me još malo voliš. Znači, došla si da me ismeješ, a? Rado bih ti se osvetila. Pusti, Slađana, te tvoje glupe hirole. Niko me nije tako ponizio kao što si ti to učinio. A to nije istina. A zbog čega sam ja onda došla ovam? A nećeš valjda reći da si došla zbog mene? Ako si mi potreban, ne znači da te volim. O, a šta je s Mirkom? To je bio pogrešan izbor. Jedino se mogu tešiti time što je sticaj okolnosti bio takav, a ne moja volja. E pa, Slađana, nema savršenog metode pri izboru jednog čovjeka. Na sreću ili na nesreću, za to se brine vreme. Tek s vremenom će se mnogo toga važnog pojaviti, na osnovu čega će čovjek moći svoj izbor da potvrdi ili poništi. I se, izgleda dobro opekla kad tako trezveno govoriš o ljubavi, a? Pa, posle svega što sam doživjela, ljubav je za mene nešto sasvim drugo. Ružno ili lepo? Lepo, ali ne i slepo. Mislim da ljubav osobito budno i otvoreno opaža sve što je u vezi s partnerom. Sve njegove vrline i sve njegove slabosti. Da. Da, samo ima slučajeva, Slađana, kada je vrlo važan instinkt. Razumeš, nepogrešivi osjećaj. Da, razumem, Živko, ali ne treba uvek tome verovati. Za mene su pouzdani i drugi osnovi zaključivanja. Recimo, kako se koji čovjek odnosi prema deci, ili prema životinjama, ili prema starim ljudima. Kako se snalazi u nevolji, ili pod udarcima sudbine. Ne samo, to se ne može vidjeti svaki dan. Naravno, to se ne može otkriti na vikendu, na igranci ili moru. Za to je određeno vreme čekanja nužno. Prosto, ne mogu da poverujem, Slađana, da ti govoriš tako razložno. Utoliko pre mi možeš poverovati da ovamo nisam dolazila badava. Da. Svako ima pravo na svoju sreću i svoju nesreću. Ukoliko me pamćenje ne vara, i ja sam nekada bila tvoja sreća. Ne izbezumljuj se. Ne želim da ti prebacujem. Nemam prava na to. Ali hoću da naglasim da jednu sreću zamenjuje druga sreća. Ti si zamenila. I ti si također. Mada ti ne može niko da pozavidi na predmetu. Ta devojka nije ništa naročito, Živko. To što si sad rekla, to je čista podlost. Mada nije rečeno da se ti ne možeš vratiti i prvoj sreći, zar ne? Nikad. Sumnjiva mi je ta tvoja isključivost. Ali ostani miran. Po čemu znaš da bih ja prihvatila tvoj povratak? Slušaj, Slađana. Sve ovo što mi govorimo ovdje, to je prljavo. Razumeš? I molim ti, nemoj ostati ovdje u kući. Zašto Živko ne bi ostala ovdje? Pa soba je divna, gazdarica tolerantna, a ti si mi potreban. Zar je moguće da si došla samo zato da meni napakostiš? Pa zar me toliko mrzi ta tvoja devojka? Zar ona stvarno pretpostavlja da njena sudbina sa tobom zavisi od moje dobre volje? Zar ona misli da ćeš ti na jedan moj znak ostaviti nju i doći meni? Ja nju volim i ostalom ti pričaš gadosti da bi mene uvredila. Poljubi me. Poljubi me. Nemoj, Slađana, molim te. Molim te, nemoj, Slađana. To je ta vaša muška ljubav. Uopšte te ne želim.
Samo sam tašta i sujetna. Ja ostajem ovdje, to da znaš. Ali još ćemo porazgovarati. Ne boj se, ne želim da pomutim tvoju sreću. Nešto sasvim drugo je u pitanju. Ćao.